Pozdrav, stigli smo na Novosadsku AutoMotoBerzu. Ostanite s nama pa vidite kako će to izgledati. Poštovanje Đorđe, drago mi je da smo se opet sreli u Novom Sadu. Vidim da imate još jedan interesantan oldtajmer. Da li mi možete reći nešto više o njemu? Koji je to model, marka, godina proizvodnje i neku njegovu kraću istoriju? Da, ovo je Fiat 600 iz 58. godine, 630 kubika sa 21 konjsku snagu. Auto je redak i mislim da je na našem tržištu jedini i u ovakvom stanju sigurno jeste, znači jedini je. Restauracija je detaljno urađena komplet pre 5 godina i praktično sve novo na njemu i sve je originalno. Sve, recimo i do poslednjeg šafa, svi imaju oznaku Fijata, svi delovi su originalni, tako da auto je baš u... Neke avanture sa njim ili neko najdalje putovanje, da li ste imali? Pa nisam neka velika putovanja, uglavnom su kraće relacije, pošto nije baš za neki dalji put. Dosta je spor, a i ne bi baš ni želeo da pravim neke velike ture, da pravim kilometražu, ipak je auto vredan i želim da ga sačuvam. Ako bude negde dalje da se ide, pretpostavljam da ću na prikolicu pa da ga nosim tako na prikolicu. Slažem se s vama, mislim, apsolutno ovakav primerak treba što bolje sačuvati, jer je redak na našim prostorima, definitivno. Neki dalji planovi eventualno za budućnost, da li imate ili je u principu to? Pošto meni ko fabrika izgleda, sad vi recite. Da, pa planovi to, ne znam, sad što se tiče restauracije više nema na njemu šta da se radi, sve original, postoji par nekih stvarčica sitnih koje još ću da dodam, znači da bi vratio na 100% originalno stanje. Sad je možda negdje 98-99%, znači ima stvari kao recimo ova bravica, to ću da vratim njegovu standardnu, pošto nisam je imao. Ovo sve ostalo je praktično iz originala. I ne znam, u budućnosti planiram tako neke skupove da posećujem i sajmove i tako. Super, hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme da ponovo pričate s nama na temu oldtajmera. Prvi smo snimili, to je bila Selika, ovo je drugi. Nadam se da će biti prilike još i neki treći da snimimo. Pa, nadam se. Hvala vam najlepše, prijatno. Hvala.